Na nepunih sat vremena od Beograda, u neposrednoj blizini Ljiga, nalazi se ušuškano seoce Babajić, koje do pre dve godine nije bilo obeleženo na turističkoj mapi tog dela naše zemlje. Međutim, na sreću svih nas, sada jeste, i to zahvaljujući entuzijazmu ovih ljudi, članova porodice Sredojević, koji su nas na svom gazdinstvu dočekali baš kako i dolikuje, nasmejani i u velikom broju. Na čelu sa majkom Dušankom, koja je oslonac i glavna zvezda ovog imanja, decom Vukosavom i Violetom, idejnim tvorcima njihove nove porodične avanture i najmlađim članom ove postavke, unukom Urošem. A da bismo bolje razumeli šta je bio njihov pokretač da uplove u turističku priču, dozvolimo na početku razgovora našem domaćinu, gospodinu Vukosavu, da nam kaže nešto više o njihovoj porodici i o selu Babajić. Mi smo porodica Sredojević iz sela Babajić kod Ljiga, 2 km od Ljiga, 4,5 km od Banje Vrujci, na prelepoj lokaciji, kao što možete i da vidite. Starosedeoci ovog sela, po nekim našim saznanjima, mi smo ovde još od prvog srpskog ustanka. Ovo je autentično srpsko selo sa pregršt prirode, nezagađene prirode, čistog vazduha, ljubaznih domaćina i ljubaznih ljudi, selo dobre domaće rakije i vina. Odavno imam želju da ljudi vide koliko je ovo selo zaista lepo, jer mi nismo prepoznatljivi sad po nekim istorijskim događajima, po nekim turističkim manifestacijama, ali kogod je, pošto sam ja u Beogradu već 12 godina, kogod je došao ovde, divio se ovoj prirodi i ovoj lepoti. Onda smo došli na ideju da majka, otkad je u penziji, pomalo se započne baviti tim nekim seoskim turizmom. Napravili smo tu nekih par smeštajnih jedinica, malo smo unapredili i domaćinstvo i krenuli smo da se bavimo turizmom i moram priznati da su reakcije izvrsne. Sada kada znamo šta je motivisalo naše domaćine da počnu da se bave seoskim turizmom, red je da čujemo prvu damu ovog domaćinstva i kakvi su njeni utisci. Sad sam tek videla gde sam pogrešila, što nisam počela dok sam bila mlađa. Ali eto, taka je situacija. Pa sviđa mi se zato što sam upoznala pregršt divnih i predivnih ljudi iz celog sveta. Bez obzira na naš deo po Srbiji i bivšoj Jugoslaviji, ali iz celog sveta smo imali gosta. A s obzirom na činjenicu da je imanje veliko i da uvek ima posla na pretek, interesovalo nas je kako počinje dan gospođe Dušanke. Imamo tamo ovce. Znači, ujutru moram idem da pustim ovce, da im dam hrane, da ih pustim u voćnjak tamo, da pasu travu. I onda dolazim u baštu, pošto mi je usput bašta. Tu se vratim da malo počupam travu, da vidim šta ima zrelo od povrća, da se ponese, da se priprema za gostjak, za doručak i tako. Kako se dobar glas daleko čuje, i do nas je stigla informacija da je doručak u ovom seoskom domaćinstvu nešto što se dugo pamti. Ima pića sa sirom ili gibanica sa sirom, kako kad, nekad promijeniš ovo, ono. Ima, tu znam, ima sa tikvicama, ima, što ima, sir kajmak, to je glavno kod nas, sir kajmak. Jaja u raznim oblicima. Nemamo mi za sir i kajmak, uzimamo tu iz komšiluka. Mislim, domaće, sve domaće. A kako započeti dan u seoskom domaćinstvu bez čašice rakije? Ovde vas, verujte, čeka najbolja, tvrde naši domaćini. Ja sam počeo, pošto sam ja inženjer informatike i radim u Beogradu, međutim, moji početci se vezuju za rakiju. Ja sam napravio prvi sajt za rakiju koju su pekli moj otac i moj deda i napravili smo jedan sajt davne, 2005. i 2006. godine, kad sam ja imao 15 godina.
I od tad je krenuo moj neki razvojni put. I od tad sve što radim vezujem za rakiju. Tako da smo ove godine napravili prvu rakijadu u Ljigu, koja je bila vrlo uspešna. I uvek se ponosimo dobrom domaćom rakijom odavde. Prvo, podneblje je izvrsno za rakiju od šljiva, znači prvenstveno od šljiva, ne drugih proizvoda. I Ljig i ovi krajevi ovde su nadaleko čuveni i poznati po dobroj domaćoj rakiji. Sorte su, znači, crvena ranka i ona požegača. Ranije je bila izvrsna na Mađarka, međutim ona je od bolesti šarke ovde ne uspeva, ali crvena ranka je, da kažem, ta koja je presudna za dobru domaću rakiju. Na veliko zadovoljstvo članovi naše ekipe nazdravili su sa domaćinima i zaista od srca pohvalili ovdašnju rakiju. Tako da znate, imate preporuku i od nas. Međutim, ne završavamo čašicom ljute priču. Naprotiv, upitali smo drage Sredojeviće šta gostima nude kada su smeštaj i ugođaj van objekta u pitanju, ali i ko su najčešće njihovi gosti. Pa mi u ponudi imamo 4 smeštajne jedinice, koje su 4, da kažem, spavaće sobe sa kupatilom, malom kuhinjicom, kablovskom televizijom, Wi-Fi-em i klima uređajem. Sa te 4 jedinice mogu biti i 2 apartmana, u zavisnosti od potrebe gostiju. Znači, da li je više ljudi ili manje ljudi, to se znači može korigovati i uklapati. Znači, ili 4 sobe ili 2 apartmana. Imamo prelepo dvorište, mislim, bar tako svi gosti koji kažu oduševljeni su dvorištom, zato što je veliko, prostrano. Ljudi nisu sabijeni, tako da se mogu opustiti bilo gde. Od ove godine u ponudi i bazen smo napravili. Prelep tren dole sa uživanjem, sa pogledom na Avalu, Kosma i Bukulju. Imamo različite vrste gostiju. To je ono što i kada smo počeli da radimo nismo bili svesni koliko smo mi zapravo na dobroj lokaciji. Prvenstveno smo počeli se baviti ovim turizmom zato što su nam Banja Vrujci blizu, na 4 km od nas. Međutim, ispostavilo se da veliki broj stranih gostiju, prvenstveno Rusi, Ukrajinci, Česi, Poljaci u tranzitu, putujući u Crnu Goru, svrate ovde da odmore, prenoće, doručkuju i nastave put dalje. Imamo goste koji, pošto smo takođe na dobroj geografskoj lokaciji, ljudi koji žele da posete recimo zapadnu Srbiju, ovo im je odlično mesto za bazu, jer smo blizu Divčibara, blizu Rajca, blizu Topole, Oplenca. Ovde ima i mnoštvo lepih malih manastira koji mogu da se obiđu, tako da je ovo odlična baza za smeštaj, a da ideš u posetu nekih krajeva koji su eto do sat vremena putovanja. Domaći gosti poslednjih godina sve više otkrivaju čari srpskog turizma i svim čulima uživaju u njima. Zato smo želeli da čujemo od gospođe Dušanke kakvi su pak utisci stranaca koji posete njeno imanje. Oni su prezadovoljni. Imamo tamo i knjigu utisaka, imaju što su pisali, po celu stranicu su ispisali. Ja to je na stranom, ja ne znam to da pročitam, ali... Znaš da su prezadovoljni? Znam da su prezadovoljni. Zato što su mi se ovako lično zahvalili. I sigurni smo da je tako. Iskren osmeh nikada ne laže, ma kojim god jezikom gosti da govore. A kada treba nešto detaljnije objasniti, priznaje tu je aplikacija za prevođenje, pa svi uvek dobiju ono što im treba i vrate se nasmejani kući. Tu dobru atmosferu koja vlada kod Sredojevića primetile su i komšije, koje na početku nisu imale previše vere u razvoj turizma u njihovom selu, kroz osmeh nam reče gospodin Vukosav. Pa, prilično smo me sa podsmehom gledali kad smo ulazili u sve to. Međutim, mislim da sada, kad ljudi vide koliko ovde gostiju dolazi, pošto su
Naši komentari na Bookingu javno dostupni, možete da vidite naše ocene koje su zaista fenomenalne. Sve više me ovde sugrađana meštana pita kako sam počeo, pa imao bi on neku staru kuću da preradi ili bi napravio od nečega nešto. Uglavnom da, evo sad smo ovde napravili puno entuzijasta koji žele da počnu da se bave turizmom i to mi je prvenstveno drago. Kako vreme prolazi, sigurni smo da će i drugi meštani ovog i okolnih sela slediti dobru praksu naših domaćina. A s obzirom na činjenicu da se naša reportaža bliži kraju, upitali smo Sredojeviće da li su oni očekivali ovakav uspeh i kako se osjećaju kada posmatraju kako se njihova porodična priča razvija. Ja sam bila prezadovoljna da su oni to rešili, deca, i da to se zna. Da se to kao uredi, sredi, da se to počne. A nisam očekivala ni slučaj. Svi su otišli iz sela, ko će sada da dođe u selo? Međutim, ja sam prezadovoljna. Prezadovoljna sa gostima. Oni su stvarno, stvarno divni svi. I naši još dođu, pogotovo porodice sa decom, kad dođu, oni ne mogu da... Oni trče, od deca po ovoj livadi, ne zaustavljaju se. I baš zato našim dragim domaćinima želimo da nastave da rade sve kao i do sada, jer uspešnu praksu ne treba menjati. A vas gledaoci pozivamo da ih posetite, steknete prijatelje za ceo život i uživate u svim čarima koje ovaj kraj Srbije ima. Šta drugo reći sem, pakujte kofere i srećan put!